Kako će ići tvoj posao u narednih mjesec dana za sve one koje to interesuje? Evo da vidimo kakva je situacija. Imaćemo tri opcije. Dakle, vi birate jednu od ove tri karte ili recimo dve koje vas privuku ako ne možete da se odlučite. Opcija broj 1, dakle karta broj 1, za sve pogledajte dobro. Karta broj 2 i karta broj 3. Dakle, karta broj 1, 2 i 3. Izaberite jednu od ove tri opcije. I krećemo sada sa kartom broj 1 za sve one koje je privukla upravo ova opcija, da vidimo kako će vaš posao ići u narednih mjesec dana. Prvo, karte govore o tom nekom pojavljivanju u javnosti, predstavljanju nečeg novog, predstavljanju neke svoje ideje, deljenju sebe drugima. I ovo je nešto što će, pošto sljedeća karta je zvezda, ali je okrenuta na dole. Dakle, ovo će uroditi plodom, ali tek nešto kasnije, dakle ne u ovom trenutku. Karte govore o tome da će se vaša, da vi jako želite da se sreća preokrene, puno predivne energije ulažete u sve ovo i rekla bih da ste ili privatnik, preduzetnik, ili ste na samom početku svoje karijere koju jako volite, ili ako obavljate posao za nekog drugog, vi ovo radite onako kao da radite za sebe. Karte govore o partnerstvu, o prilagođavanju svojih cena drugima i o tome da će vam da će ići onako povuci potegni. U nekom trenutku ćete imati utisak da ne možete da postignete da odradite posao. U drugom trenutku stvari će se činiti kao da su malo zastale, ali karte govore o tome da je ovo samo jedan period prilagođavanja, da ste vi u principu krenuli da gradite za sebe jako dobru poziciju, to je poziciju lidera u svemu ovome, ali da se još uvek nisu sve karte skockale, da još uvek nije sve došlo na svoje mesto i da vas pomalo nešto novo što ste počeli da uradite, da radite ili neko od prijatelja, kolega, malo vam odvlači pažnju, da li vi nekoga obučavate novog ili zapravo pokušavate da proradi neki novi kanal komunikacije i tako dalje, a malo vas i porodične obaveze skreću sa puta, da tako kažem. U principu je sve dobro. Vi ste počeli da gradite lidersku poziciju, počeli ste neku vrstu transformacije. I ovdje imamo energiju učenja, podučavanja, ali i malo pre se to pojavilo. Dakle, ako razmišljate o tome, možda ovo nije loše. Karte govore o tome da bi možda ovo bio zapravo i dobar put za vas, koji bi za vas značio izlazak iz zone komfora na neki način i možda utisak da vas to s jedne strane sputava, s druge strane ovo će za vas biti prilično lep novi početak. Razmislite o tome, ovo nije nešto što morate da realizujete u ovom mjesecu, ali će biti jedna tema onako za razmišljanje u toku ovog mjeseca, da vidimo same financije kakve će biti. Prvo, karte govore o tome da ovdje imate neke strahove, neku pojačanu odgovornost kada su vaše financije u pitanju, ali bez brige uspećete da održite korak u nekim plaćanjima, da tako kažem, pa možda čak i nešto lepo sebi da priuštite, mimo onoga što je uobičajeno. Dakle, financije su dobre, ali vi još uvek niste došli do onog nivoa koji želite, ali počeli ste polako to da gradite. I zaista sam osetila prilično lepu energiju kada je vaš posao i kada su vaše financije u pitanju narednih mjesec dana. Samo tako nastavite. Ostanite da tako kreativni, raspoloženi i širom otvorenih očiju za nove mogućnosti. To će vam se svakako isplatiti. Idemo sada na grupu broj 2. Za sve one koje je privukla upravo ova karta, da vidimo šta je ono što vama treba da prenesem kada je vaš posao u narednih mjesec dana u pitanju. Prvo, karte govore o tome da se osjećate nekako
Veliki broj vas koji ste izabrali ovu kartu zapravo nema posao ili se pokušavate da ga održite. Ovde postoji ili vam ne daju da radite ono što je vaše. I vi, ovde ima dosta energije čekanja, iščekivanja, očekivanja da se neko pobrine za vas. Dakle, jedna energija onako ustajala energija u kojoj sigurno sam ne želite da budete, ali karte govore o tome da je možda čak i dovoljna podrška nekog prijatelja, člana porodice, neki dobar savet kao vetar u leđa, ali da vi zapravo morate sami da osmislite, da uzmete svoje financije, svoj posao u svoje ruke i ako ga nemate, da ga pronađete. Ako ga imate i ne valja, da menjate nešto. Dakle, vi ste onako preuzeli jednu pasivnu ulogu u svom poslovnom životu i to vas košta takvog i života, da tako kažem. Neće se niko pojaviti od ozgoda da vam onako kao Mojsije otvori more i otvori mogućnosti. Vi zapravo treba takve okolnosti da stvorite za sebe. I evo to je bila poruka za vas. Idemo sada na grupu broj 3 za sve one koje je privukla upravo ova karta. Hajde da vidimo šta je poruka kada su vaše financije, vaš posao u narednih mjesec dana, šta je ono što treba da znate. Karte govore o tome da ćete biti smeli da pokušate nešto novo i to će upaliti. I veliki broj vas će zapravo imati priliku da radi na dva mesta odjednom. Mada ovdje imamo jednu energiju gde svađa, problema, nerazumevanja. Dakle, vi ćete uskoro morati da se odlučite šta je to što vi hoćete. Ili da se na poslu na kom se nalazite konačno razračunate sa nekom osobom koja vam pravi neke probleme i mislim da ovo utiče direktno na vašu zaradu. Ako ste zaposleni negde i neko vas stalno koči, obećava nešto, bit će, a kada ne znamo, samo ti radi i tako dalje. Dakle, ovo je konfrontacija osobi koja donosi odluku o finansijama, da se vi pobrinete za sebe i da shvatite da imate dovoljno snage da se pobrinete za poboljšanje svog statusa, ali budite spremni da ako ova osoba to ne prihvati, da date otkaz. I sa takvom energijom dođite i zauzmite se za sebe i bit ćete zadovoljni, ali samo ako ste spremni da to zapravo i uradite. Eto, karte su jasne. Da je možda od samog starta trebalo da se opredelite za to nešto novo što vam se vrzmalo po glavi, možda i pokretanje nekog svog biznisa i da kompromisi na kraju nisu dugoročno dobra solucija. I evo, karte su i sada to pokazale. Ja sam Milica Mihajlović, tarot ekspert. Ako te interesuju lične konsultacije sa mnom, da me pitaš sve što ti želiš, možeš da zakažeš svoj termin na mom Instagramu milica.zakazivanje. Biće mi drago da sarađujemo, napiši mi tamo poruku i dogovorit ćemo se oko vremena termina i saznaćeš koja je cena i sve ostale informacije. Hvala i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!